Ćao drugari, danas ćemo snimati šta ima u mojoj kutiji za nakit 1. Danas ima više kutija za nakit, da bit će u više dijelova ovaj video. Znači, za početak ovdje ćemo pričati o svakavim stvarima. U drugoj kutiji o sasvim drugim stvarima. Za početak. Prvo ćemo gumice. Znači, dok ne vadim gumice, samo da vam kažem, gumice ima baš dosta. Znači, imam još više od ovoga gumica, nego sam htjela da izdvojim malo manje vremena da bih mogla da snimam još jedan video, ali neću danas nego neki drugi dan. Da vam pokažem, znači, možda će sljedeći video biti sa Nađom, mojom najboljom drugaricom. Znate Nađu iz pretprošlog videa. Da započnemo. Za početak imam ova dva para. Imam ovi iz Kalmu Alponija. Vidite. Mada i ja ne volim Alponija, vola sam dobri. Imamo ovi iz mog Alponija, mada nemaju slike mog Alponija. Vidite, ima samo neke zvezdice. Evo sad imam ove sa nekim kao ukrasima. Evo prvo ova mi je nekako najomiljenija. Zato što vidite, ima ove kao šljakice. U stvari nije mi ovo najomiljenija, imam još jedno najomiljenija. Vidite, i ovako može da se razvoji. Pa, iskreno, ovo mi je najomiljenije. Jeste mala, nego malo mi je, kad sam prvi put bila u Meku, na stolici sam vidjela, moja mama mi na stolici našla ovakvu gumicu, znači ne znamo čija. Nije bila verovatno, znači je bila pa, eto, uzeli smo. Znači, niko nije došao po nju. Evo. Sada imamo ovo, vidite, sa srcima. Kako mi to? Vidite, evo ga samo srce. Evo ga roze, evo ga ljubičast. Pa imamo ovu gumicu sa cvetićem. Vidite, to mi je druga. Pa onda imamo ovu, ja bih rekla partizansku, mada ja ne volim partizan, ja volim zvezdu. Vidite, ona nekako, pa nije mi baš najomiljenija, ali onako. A sad imamo ove dve, nisam zajedno kupila, imam još zelenih, svakakvih boja, a najomiljenije su mi zeleni i plavi. Mislim, te su mi najomiljenije boje biti. Pa onda imamo ovu gumicu. Imamo ovu malu. Imamo ovu zelenu. Ovu. Znate, onda se ove ovako nekako stavi. Ovako pa ovako. Ne znam to kada je puštena kosa. Pa imamo ovo što se razvlači baš koliko god vi želite. Pa onda imamo ovo. A sad ćemo snimati o štibeljkama, mislim, gumicama za kosu. Ne gumicama, ovim šnalicama za kosu. Za početak ovo sam dobila u Kinder Jagdu. Vidite. Znači ovo nije obično, ovo je neka malo ću ovo tirić, naranđaste boje i ovako se otvara i zatvara i stavi. To se zakači u kosu, ali neku manju kosu. Onda imamo ove dve. Na njima su bile zalepljene neki kao štrumfovi. Vidite. Ovo su kao male štipeljkice.
Pa onda imamo ove sa srcima. Onda imamo ove moj mali poni. Vidite opet sad Pinkie Pie. Prvo ova. Pa ova. Vidite Pinkie Pie. Pa onda imamo... Evo imamo i Twilight u stvari. Da, imamo i ovu Twilight. Vidite. Šta je bio ovo? Ovo je trebalo da bude u drugom videu. Zatim ove su mi najmiljenije. Ove šljakaste. Ima plava. Ima... Ima srebrna. Ima zlatna. I to je to za danas. Doviđenja do sljedećeg videa. Ćao!